preko 5 miliona ljudi na YouTube-u pogledalo je video u produkciji Buke u kojoj Hristina Popović, Goran Bogdan i Severina čašćavaju jedni druge uvredama koje, nažalost, svakodnevno ili čujemo u javnosti ili pročitamo na društvenim mrežama. Poenta kampanje je da ukaže na govor mržnje i o tome upravo pričamo sa glumicom Hristinom Popović. Dobro jutro. Dobro jutro, hejt. Hejt Sloveni. Hristina, koji je glavni razlog što si baš prihvatila učešće u ovom spotu? Pa ja mislim da je ovo jedna jako, jako važna tema i mislim da nema nikog ko, odnosno da je malo ljudi koji nisu osetili govor mržnje na svojoj koži. I nekako nam je to postalo prosto svakodnevnica i na to se više i ne osvrćemo i onako ga malo i apstrahujemo. Mislim da je jako važno da se to osvesti kao prvi korak. Ja ne znam kako se to da iskoreniti, ali eto, ajde da kažem da mislim da je ovo jedan mali, ali važan korak. Više od 5 miliona ljudi... Naravno, velika mi je čast što sam sa priput Gogom Bogdanom stalo kadar i sa Severinom koji isto na meti stalno govora mržnje. Tako da i mi kao javne ličnosti bi trebalo kao da znamo kako s time da se izborimo. Najiskrenije, ja ne znam. Evo, odmah da vam kažem. Možda neko googla, ja teško, zato više i ne čitam ni komentare, ništa. Ali bi eto bilo bez veze da se to na decu prenosi. Upravo tako. Više od 5 miliona ljudi za nekoliko dana pogledalo je spot Hejt Sloveniji. Eto, negdje si mi već odgovorila na naredno pitanje. Misliš da ovakve kampanje mogu makar u nekoj mjeri da promijene stvari i da smanje taj govor mržnje koji je neizostavan svakodnevno? Pa ja sam sigurna da može. Mislim, ja se sećam filmova kada sam radila i Paradu i Posljednjeg Srbina u Hrvatskoj. Sve to delovalo kao jedna nemoguća misija, pa su ipak postali hit filmovi koji su zapravo menjali ljude. Tako znam i po mojim ortacima iz kraja kad izašla Parada, kako su brzo promenili mišljenje. Tako se nadam i za ovo. Govor mržnje na društvenim mrežama, eto, saglasni smo, postala je svakodnevica. Javne ličnosti uvijek su na meti, a nacionalizam je česta tema. Pretpostavljamo da se i tebi to događalo i kako reaguješ na te komentare? Eto, malo čas si mi rekla da prosto ne možeš da oguglaš kao pojedini. Ali kako reaguješ? Pa, ja mislim da to prebrojavanje krvnih zrnaca prosto više nema smisla. Ja potpuno imam razumevanje za ljude koji su pretrpeli teške žrtve kada je to bilo aktuelno, ali sada je neko drugo vreme i neke druge generacije i greota bi bilo da učimo našu decu da prebrojavaju krvne zrnca i da šire mržnju. Iako ne znaju ni šta znači četnik, ni ustaša, ni partizan, ni balija, ni šta god. Ja mislim da bi valjalo da im pružimo neke druge mogućnosti u životu sem mržnje. To je postalo sport. To je bukvalno sport. Ko će koga bolje da uvredi na nacionalnom nivou? Eto, nadamo se da će kampanja imati efekta. Pratit ćemo što se dalje bude odvijalo. A tebe nećemo više da završavamo. Imaš još jedno uključenje za bukvalno 3 minuta. Hvala ti što si izdvojila vrijeme za jutarnji program. Znam da voliš da ljetuješ u Crnoj Gori, tako da sam sigurna da se mi vidimo ovog ljeta na našem... Pa ja sam porekom Crnogorka, tako je. Meni se čerka Luča zove, tako da sve po Njegušu. E pa vidimo se mi ovog ljeta na moru. Po dobroj staroj tradiciji. Puno pozdrava i hvala ti još jednom. Hvala svima.